Germania. Pa dobro, pričali smo prije toga, ne? A ti si još u tom dijelu? Sjetio sam ne možeš se. Ne možeš reći. Da, daj neki hint bar, da pogodimo. Koje je pitanje? Ne možete to pogoditi. Ne možete to pogoditi. Nisam, ono, mislim, pretpostavljam da si... Da si otvoreno... Koliko ovo njemu neugodno. Čekaj, je moguće ovo? Jel vi vidite koliko je ovom čovjeku neugodno? Da je gej, ne? Da je otvoreno. Švul. Da, mam, ko majko. Čekaj, ti ono, oko toga zaobilaziš ko da ono imaš u najmanju ruku neke planove sa mnom, frende. Ne. Zapravo sam te htio pitat nešto, znaš, zato što me zanimalo, zato sam te pitao to. Zašto ti misliš da bi ja ili bilo ko od nas, ovaj kako se zove, otvoreno trebao govoriti o svojoj seksualnosti? Pa zato pitam, znaš, ono, mislim, ti bio siguran. Ono, gledaj. Ja sam zada se otvorena priča, čemu? Ja sam mislio za ali ne mislim da treba da zaobilaziš okolnim putem te neke pizdarije, razumiješ? Ono kao pa tipa kao nešto neodređeno. Ne moraš ti direktno ništa reći. Ali kaj ti imaš sad ono, kužiš, ne... Ti se spominjao si par puta nešto da si vidio penis i takve stvari. Da, pa kaj ti nisi vidio penis? Pa čekaj, je moguće? Ti nisi vidio nečiji penis? Ne, on ti je vegan, on ti ga ne probao. Ne, pa nije da sad znam penise, jebi ga. Pa čekaj, hoćeš da se skine, hoćeš vidjeti penis? Ne kužim. U redu je, ali? Znaš, nisam... Bavim se time, znaš. Tamane kobatica je došla u pravo vreme. Htio sam pijet zapravo, znaš što me zanimalo uvijek? Ajde, ljudi, ne, ajde, odbijte se, evo. Čekaj, ovo je jako ozbiljna tema. Ako ti je, ako ti uopće želiš to pričat, mislim, mogu... Da, reći ću ti sve kaj te zanima, ono, mislim, kao... Ja imam velike planove s tobom, reći ću ti sve što te zanima s tobom. Frende! Kao, kako si skužio da si... Koji dio sam kako sam skužio? Da me privlače muškarci. Izgovori to! Da, znači... Ja moguće, ono, prevali to preko svojih usta. Znači, kako si skužio da... Preko svojih bludnih usana. Da te privlače muškarci. Ovo je, da gledajte, ljudi, ovo je... Kako si ti skužio da... Sotonizacija. Pa ne znam, mislim, pa kaj to, pa to ti dođe prirodno, ono, to je nagon, a ne ovaj, da ti imaš kaj tu skuži, to je nagon. A sad da li, da li sam ja skužio, ili nisam, to je sad, ja možda još uvijek ne znam, da ne privlačim muškarci. Pa zato pitam, znaš, ti sam, ono, nisam znao. Svaki put kad dođem u ovaj podcast sa tobom, ja jednostavno više ne znam što mene privlači. Pa tako djelujemo ono, sve, znaš. Ja ne znam, više ono, ne znam, ja se pogubim jednostavno. Ne, ali je to bio neki trenutak u životu kad si ti nešto... Da, ja sam rekao ono, da. Imaš neku obljetnicu kad je... Kao, to je nešto što, da, obljetnica. Obljetnica izlaske zormara. Znači, isto sam, zanimalo me, bez veze naš pitam, pa ne znam ono... Pintam. Pintam, ovaj kak se zove... Ko pintan iz kita. Ko onak, znaš, kada ono, koji še... Čekaj, ti sad će vapi, a me o jedno ozbiljnoj temi, ono kao, kužiš... Znaš, jel ono, kazno... Dobro, čekaj, ja znam da ti imaš jako puno ovaj, kako se zove... Kak se to kaže? Ne znam... Question marks, iza tvoje glave. Iza tvoje glave, vjerojatno vezano i u svoju seksualnost. I želiš, ono, želiš od mene saznat kako se nosi sa time. Da, kak izaći s ormara, to me zanima. Pa gle, ovo kako se zove, stari moj, gle, jednostavno, gle, upravo tako, evo, gle. Navizit ću ga ja, ajde. Hoćeš ovaj mali? U svemu, kako se zove, što te okruže, nađeš i sitna zadovoljstva, kao u ovom ćevapu, šiš ćevapu, somunu. Da, ne znam, znaš, ono, sorry, nisam to uopće, znaš, bez veze mi je palo na pamet. Dobro, okej. Ajmo, ljudi, jedite. Mislim sam pitati ono koji će li bilo ikad, ono, dok si bio mali, recimo. Da. Mislim, ja sam još mali, ono, uvijek, ono. Ono, da, ja znam, da.
Ma dobro, nema veze, glupo je pitanje. Ne. Ma ne, kaj bi bilo glupo pitanje? Nema glupih pitanja, samo glupih odgovora. Penta, doradi eksplora. Reci, reci. Prema. Ono kao, jel ti se nekad sviđala neka curica dok si bio mali? Da mi se sviđala neka curica. Da. Pa naravno da mi se sviđala curica. Veliki. Pa kaj ti, pa normalno da mi se sviđala curica. Ali gle, kaj da ti kažem? Ne dovoljno. Gle, kad probaš ćevap. Never come back. Da. Never come back. Kad probaš ćevap, više ne ideš na breski. Upravo tako. Tako da ti, stari mazni... Peter, sve bi kada sviđu dečka nekim? Ne. Uhvatite, uhvatite Somuna. Jesi kad razmišljao uopće o tome? Znaš, evo, sad, mislim, sorry. Pa zato, ali, on će to dobro odgovoriti, zato što je to nagon. Nisam razmišljao kada nisam imao nagon pa, prema kuži, tom, a on, je imao, a on je imao nagon prema tom i to je to. Pa veli da su mu se sviđale i curice. Pa da, pa ima nagon pa kak sad, jedno i drugo. Pa zašto? Pa zato što je to... Ali to da ti... Čovjek evoluira. Kažu da je svaki čovjek biseksualacu. Dok istražaš svoj seksualnost, imaš nagon. Kuž, jednostavno ne razmišljaš tome. Kada sad, znaš, dođe neki zofil i kaže, pa kako se vama ne sviđaju peseki, jebote, znaš, ono, mislim, pa ne gledam ih ko seksualne objekte, ne zanimaju me, jebote, u tome, tako i ovo. Znaš, jednostavno, ne gledam muškarce kao potencijalne seksualne partnere, ne gledam ih kao nekog s kim bi mogu imati bilo kakav odnos, osim prijateljski ili poslovni ili nekakav, znaš. Ne gledam žene ili... Ne gledam ni žene, zato što, ono, znaš, vukove, oni imaju ono, jednog partnera u životu, to je to. Što se dešava s tobom? Germania.